Šariću, nismo se dugo videli. Ja se uželao da dođem ovde, vi ste se uželili fudbala i rekao bih da ste proveli ove dane, pretpostavljam, na najlepši način. Tako je, tako je. Posle ovog čudila. Tako je, spremni smo sad za nastavak sezone, odlično se radi, sutra imamo utakmicu između nas o 11.11, tako da ovaj sledeće nedelje igramo sa Smederevom u nedelju, tako da smo spremni. Radilo se dobro, atmosfera je dobra, zdravi ste, hvala Bogu. Sve na vrhunskom nivou. Ti si došao iz jednog većeg kluba, mada ja se ne dajem na to, dugo su Radnički, Čukarički, to da znaš, bili egal, čak smo ih i pobeđivali gore, ali život je tako kakav je. Međutim, došao si ovde i interesuje me sad, posljednog vremena. Nisi pogrešio? Ne, uopšte nisam pogrešio. Šteta što se desilo sa koronavirusom, što nisu odigrali sve utakmice, ali drago mi je da sam se vratio na stari nivo i da ću da nastavim, da treniram još više, da radim, da opravdam očekivanja. Postoje dva načina da se vratiš u Superligu. Jedan je da daješ golov i da se vratiš u Čukarički, a drugi je ono što mi je malo pre Dejan rekao, što me oduševilo, zašto da ne dobijemo svih pet utakmica i da jurimo da budemo gore. Tako je, nije moguće, sve je moguće. Šta bi ti bilo sve draže? Pretpostavljam. Pa ne mogu sad nešto da kažem, da izaberem, ali svako mi je bilo drago da sa Piratom uđem u Superligu. Kako procenjuješ ovih pet utakmica, upravo kroz to? Jeste, nema ispadanja, mnogo se toga promenilo, ali hajde odigramo fudbal, pa ako može da budemo najbolji. Ovde i spremni, maksimalno ulazimo u nastavak sezone, tako da idemo na sve pet pobjeda, ako Bog da, ali bitno da su svi spremni, da su svi zdravi. Želim ti dobro zdravlje, mnogo golova i povratak u Superligu, pa bilo kako. Hvala vam puno.